Gdje si čoda buraz? Gdje si bura, kako je ovo danas? Evo brate, može 69 pitanja za čodu? Može, ajmo. Ajmo brate. Prvo pitanje, od 1 do 10, koliko si uzbuđen u vezi svog života? Pa ne znam, rekao bih najvjerojatnije neka 9. Mislim da može bolje, ali mnogo dobrih stvari se izdešavalo trenutno i baš sam srećan za to. Da možeš da snimiš klip sa bilo kim, ko bi to bio? Da je bilo ko, najvjerojatnije KSI, on je onako baš gotiva i sad treba se bije s Logan Paulom, tako da će tek da bude show. Koja je jedna stvar koju ljudi ne znaju o tebi? Jedna stvar koju ljudi ne znaju o meni, pa ne znam, uglavnom ja govorim sve ljudima, ako ima nešto možda što sam i dalje sakrio, to bi bilo da gotivim porniće buraz sa prevarom, ono kad dođe žena i prevari muža, ne znam, to mi je gaz baš. Koja je tvoja jutarnja rutina? Jutarnja rutina, ovako, ustanem, umijem se, hoćemo pređemo umijem se, izmeditiram, doručkujem i istuširam se, uglavnom to je to. Koja je tvoja rutina pred spavanje? Rutina pred spavanje, operem zube, izdrkam ga i to je to. Omiljeno vreme dana? Omiljeno dobu dana Golden Hour, onako kada je 7 uveče. Država koju bi volio da posjetiš? Država koju bi volio da posjetim? Holandija, Amsterdam. Najveće iznenađenje koje si ikada dobio? Najveće iznenađenje bi bilo kada su me roditelji u stvari iznenadili sa prvim telefonom, kad sam imao, koliko sam imao tada, 12 godina, ja mislim, Sony Ericsson, ono, baš old school telefon. Ajde pređemo. Na gol. Šta bi želeo da ti piše na grobu? Prelazimo na crveno. Ne prelazite na crveno da mi piše na grobu. Ko je tvoj uzor? Moj uzor? Pa iskreno nemam onako kao nekog baš uzora, ali da moram da biram nekog, to bi bio jedan od mojih najboljih ortaka, Baka, zato što radi baš dosta i trudi se oko YouTube-a i kad pogledam njega i meni se radi, tako da me onako baš motiviš. Navedi 3 stvari bez kojih ne možeš da živiš. 3 stvari, telefon, kompjuter i ljudi, drugari. Koji ti je omiljeni prilog? Omiljeni prilog, ketchup. Ketchup stavljam uvijek, znači bukvalno sve. Šta god može, stavljam ketchup. Sa koje 3 osobe, žive ili mrtve, bi voleo da zablejiš? Sa koje 3 osobe, Justin Bieber, Travis Scott i... Mogu bi nekog mrtvi, Nikola Tesla. Koji ti je najveći strah? Najveći strah? Da poginem u liftu, naravno, to verovatno svi znaju. Omiljena marka auta? Omiljena marka auta, bila je BMW, ali onda sam popričao s par drugara koji se razumeju u kola i svi su mi objasnili da je Mercedes doktorski, tako da je sad Mercedes sa skripem i bio ponosan na mene. Koji je tvoj skriveni talent? Moj skriveni talent? Ja sad ću vam pokažem, samo sebi. Kamera snimaš. Dajte dođu u Ameriku i a umem da prskam buraz i sa usta. I imam još jedan, samo sebi. A ne mogu sad. Imam da izbacujem balončiće iz usta, ali ne mogu sad. Neka bude aj. Da se vidi na kameru. Najbolja avantura koju si ikada doživeo? Najbolja avantura koju sam ikada doživeo bi bila kada sam se vraćao, to imate u vlogu, kada sam se vraćao iz Hrvatske autostopom. Znači stopirao sam iz Zagreba do Beograda, da stignemo na Migose i uspeo sam da stignem, stopirali smo i promenili smo 3 kola. Kako bi opisao sebe u 3 reči? Pozitivan, lud i ekstrovertan. Omiljeni klip na YouTube-u? Omiljeni klip koji sam ikad snimio... Ne koji si snimio, nego generalno. Omiljeni klip na YouTube-u. Biseri takmičara iz pitanja za šampiona. To mi je najsvežije igra. Koju super moć bi želeo da imaš? Volio bi da mogu da letim, iskreno, to mi je nekako najcool. Koja ti je omiljena pesma? Omiljena pesma, Travis Scott, Goosebumps. Koji ti je omiljeni film? Omiljeni film? Gospodar prstenova, mislim da je najjači. iPhone ili Android?
iPhone, definitivno. Kada bi se tetovirao, gde bi se tetovirao? Jednog delfina da bacimo tu ili tu, ne znam. Koja ti je omiljena serija? Omiljena serija Friends, odgledao sam celu fazonu ono 10 puta. Šta ne gotiviš kod sebe? Šta ne gotivim, to što nekada sam previše dobar prema ljudima. Koji je savjet koji bi dao sebi sa 15 godina? Samo školu na vreme. U čemu bi volio da te pamte? Po širenju smeha, po zasmejavanju i po tome što sam ulepšao ljudima dan i što sam ih zasmejao nekim lepojima. Kako najviše voliš da se odmoriš? Najviše volim, pa ne znam, iskreno da izađem da zablejim s ortacima ili da odgledam neki klip nešto tako. Koji ti je najbolji poklon koji si ikada dobio? Najbolji poklon bi bio pikado od mame kad sam punio 13 godina pikado. Koji je najbolji poklon koji si ti ikada dao? Najbolji poklon je kad sam kupio devojci patike, jer su u tom trenutku baš trebale i nije bila u onom financijskoj toliko dobroj situaciji. Ja sam radio u prodavnici patika i stavio sam joj popust baki. Čekaj da završim pesmu, ti me pitaj pitanja. Koja je stvar za kojom najviše žališ? Stvar za koju najviše žalim, pa i nema ih mnogo iskreno. Dosta ljudi me pita kao je li to škola, što nisam završio na vreme, ali nije, jer ono, i dalje sam naučio dosta iz toga što nisam završio i što sam se prebacio vanredno. Tako da moram da kažem jednu, rekao bih možda to što ranije nisam krenuo s YouTube-om i što ga nisam radio onako konstantno. Koju hranu bi jeo do kraja života? Pileće belo. Koji dezert ne voliš da jedeš? Krempita možda, Princess Krofne, nešto tako, ono, to ne gotivim toliko puno, mada bi mogu i dalje, ali ono, ne bi se ispegljivao. Neka veština na koju trenutno radiš? Veština na kojoj trenutno radim, učim bolje da editujem i pokušavam, znači, meditiram da se ne bi toliko nervirao u školu. Koja je najbolja stvar koja ti se desila danas? Najbolja stvar koja mi se desila danas, prepoznali su me u tramvaju. Neki ribici. Opa. Koja je najgora stvar koja ti se desila danas? Prepoznali su me u tramvaju neki klošar. Zagrljaj ili poljub? Šalim se, skrenuti. Sjetio. Najgora stvar koja mi se desila danas možda bi bila ta što sam se probudio, a nije bila pored mene neka lepa devojčica. Zagrljaj ili poljubac? Ovo zavisi sa kim, ali iskreno više volim zagrljaj. Kada bi pravio dokumentarac, o čemu bi bio? Kada bi pravio dokumentarac, pa generalno o mom životu i da bude neki motivacioni, onako da pokažem da svi mogu da urade nešto u životu, pa čak i ja, ono, koji nisam završio školu 20 godina. Koji ti je omiljeni klip koji si ikada napravio? Omiljeni klip moj bi bio kada sam, ja mislim da je to bio drugi Q&A, kad sam napravio ono kao borbe mačaka live, mada taj klip ima 20.000 pregleda, nikoga nije mi odgledao, ali jako dobro. Koje pesme možeš da slušaš na repeatu? Travis Scott, Goosebumps, skoro sve Drakeove i pa je još tu pala Kilimanjaro. Da možeš da se zameniš sa bilo kojom osobom na dan, ko bi bio? Travis Scott, da iskaram Kylie Jenner. Šta uradiš kad hoćeš da se lepo nasmeješ? Hoćemo ovako. Kad hoću da se lepo nasmejem, pa ne znam, gledam klipove pitanja za šampiona na YouTube-u. Najveći ispadi. Kako si počeo da snimaš za YouTube? Pa s bakom je krenulo ono isto, kao što sam pričao, preko vola. Krenuli smo prvo, ovdje u stvari baš prometno, mogli da pređemo ulicama. Subscribe na kanal Čoda na YouTube. Kako ste? Može slik? Najmo, sljedeće pitanje, gdje vidiš sebe za 10 godina? Za 10 godina iskreno, možda i dalje na YouTube-u, ali mislim da bi pre radio nešto ono kao neki biznis, pokrenuo svoj, otvorio neku delfinariju stvarno. Da možeš da se slušaš... Čekaj da se slikamo samo. Hoćete sliku? Hoćemo. Upravo pričamo o tebi i tako. Hoćete da budu i koliko? Pozdravite za Evo, delfinariju. pozdrav za delfinariju. Jeste bacili sam? Dok i ne. Ovo ti pričam, bratski. Upravo.
foto ba izgleda. To je to. Ajde, stvarno da Ajmo dalje, ajmo ovdje ne. Sljedeće pitanje, da možeš da se smuvaš sa bilo kojom ribom, sa kojom bi bio? Najverovatnije bi to bila Jennifer Lopez. Da si riba i da možeš da se smuvaš sa bilo kojim likom, sa kim bi se smuvao? Malo gej, reći ću Travis Scott. Da dobijaš na lotu, na što bi potrošio par? Prvo bi kupio neku ogromnu gajbu, da možemo da se uselimo ja i još par youtubera i onda kad nam pare ne bi bile problem, bukvalno bi stvarali najjači kontent, znači najviše bi uložio u YouTube, otvorio bi svoju igronicu, otvorio bi svoju firmu za merch, izbacivao bi majice, delfinarije i sve i da bi Kevi, Čaletu, da imaju za stan i za sve. Koja je najgora stvar koja ti se dogodila sa fanom? Najgora stvar sa fanom, pa nema toliko loših, iskreno, uglavnom su skoro sve pozitivne, možda eventualno najgora stvar koja je bila je kad su me zaskočili recimo u Nišu kad sam jedva izašao živ, zato što nekada jebega nemate osjećanja, to jest nemate osjećaj i onda krenete na mene, mislite da sam ja lutka i samo se zalećete za sliku, a nema veze, volim vas i dalje. I sa jednim likom, neki retard koji mi je uzeo kačket na bazenu i krenuo da beži, a kačket nije bio moj i onda sam morao da ga jurim, nisam hteo naravno da ga bijem ni ništa, ali sam morao da ga jurim i da ga smaram da mi vrati kačket i onda je neprijatna situacija malo. Koja je najbolja stvar koja ti se dogodila sa fanom? Najbolja stvar koja se dogodila sa fanom, pomogao sam mu i fan mi je rekao da sam mu spasio život. Omiljeni deo grada? Omiljeni deo grada, pa ne znam, evo iskreno ovdje gdje šetamo baš mi je cool, zavoleo sam Dorćol, ali mislim da i dalje najviše volim Ušće neko tako neki, Sava centar, taj deo. Na čiji koncert bi volio da odeš? Travis Scott, naravno. Da moraš da izbrišeš jedno. Da moraš da izbrišeš ili Instagram ili YouTube, šta bi bilo? Definitivno Instagram, zato što živim od YouTube-a, ali da ne živim od YouTube-a, to bi bio Instagram, to bi bio YouTube. Dupe ili sise? Dupe, uvijek dupe. Omiljeni crtani film kad si bio klinac? Omiljeni crtani, Digimoni ili Goku, to je Zmajeva kugla tu negdje. Za Zmajevu kuglu sam ustojao u 7 ujutru da gledam, tako da ću ipak reći na kraju Goku. Dragon Ball Z. Neki događaj koji ti je promenio život? Događaj koji mi je promenio život? BTF prvi na koji sam otišao, kada sam vidio u stvari koliko ljudi nas prati. Tek tada, znaš, onako, uvijek su ti kao to brojke, ali tek onda kad vidiš zaista koliko te ljudi gleda, kada ih vidiš na jednom mjestu je baš nerealno i onda sam tu baš dobio inspiraciju. Stvar koju i dalje radiš, a niko ne očekuje? Drkam levom rukom. Šta znaš da skuvaš? Jaja, viršle i špagete, ne znam. Ne, u stvari ni špagete ne znam, brate, au. Javno. Devojke, nadam se da znate da budete. Šta najviše voliš da radiš kada izađeš na dejt? Iskreno, da upoznam devojku i da pričam s njom. Šta? Zašto toliko klipova snimaš u gradu? Zašto klipova? Pa zato što iskreno volim taj izazov, jer nije toliko lako prići ljudima i izblamirati se, a meni je u početku bilo malo teško da to uradim i onda sam kao izazvao samog sebe na neki način. Koja je osoba sa kojom najviše voliš da snimaš? Osoba s kojom najviše volim da snimam, Baka Prase, definitivno. Omiljena marka odeće? Supreme ili Bape, tu negdje. Što najčešće kupuješ na trafici? Na trafici, vodu ili žvake. Koja ti je omiljena igrica? Omiljena igrica, iako je sada onako ne igram previše LOL i dalje jer mi je isto promenilo život baš dosta. Koja je prva igrica koju si igrao? Prva igrica, Super Mario na Segi kod drugara. Gde planiraš da organizuješ sljedeći skup? U Novom Sadu, iskreno, baš dugo nisam bio, a Novi Sad mi je jedan od omiljenih, ako ne omiljeni grad u Srbiji. Tako da tamo. I naravno, gradovi u drugim državama kao što su Zagreb, to bi volao dosta, zato što njih retko kad ispoštujem, ali kad odem u Hrvatsku sigurno će biti Zagreb. Koja ti je omiljena životinja? Delfin, naravno. Koje pitanje? Šta je gore, smuvati kevu ili ribu od ortaka?
Ovo je to pitanje. Jel nam to posljednje pitanje? Pred. Ajde man ovdje ćemo sad. Pa ja iskreno mislim da je gore da smuš Kevu ako je oženjena. Ako nije, onda može. Znaš, ako je Keva ono lupam razvedena, onda bi ortak bio pozvao, nema veze, Keva našla nekoga, ako je moj ortak, što ne. Gde planiraš da ideš posle ovih 69 pitanja? Pa, iskreno najvjerojatnije idem da izeditam klip, idem da jedem nešto i nemam pojma najvjerojatnije da izgledam sa drugima. Tako da to bi bilo to, nemojte zaboravite da lajkujete, subscribe-ujete i da me zapratite na Instagramu. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada pozdrav. God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I